Tradicionalna novogodišnja predstava Novogodišnje venčanje u izvođenju Narodnog pozorišta Pirot premijerno je odigrana danas. Predstava je namenjena najmlađima, a govori o ljubavi, miru i slozi koji bi trebalo da zavladaju zemljom. Mališani iz vrtića Crvenka pa i Neven lepo su prihvatili predstavu. Kako se tebi dopala predstava? Lepo. Šta ti se najviše svidelo? Kada veštica izašla. I šta se tebi najviše svidelo? Veštica. Veštica ti se svidela, a Deda Mraz? Da, lijepo. A šta ti se najviše sviđa? Kad je Deda Mraz izleteo tamo. Kad je izleteo? Da. A ono što se menjala svetla, pa se kuvao neki napitak, pa... Da. Šta je tebi bilo najlepše u ovoj predstavi? Pa... sve. Sve ti se dopalo? Da. Kad je veštica pretvorila... Šta je pretvorila veštica? Deda Mrazovu ženu. Šta se tebi najviše svidalo? Deda Mraz. Deda Mraz, kakav je bio? Lep? Da. Lepo priča? Da. Da bi gledala opet predstavu? U predstavi je angažovan ceo ansambl Pirotskog narodnog pozorišta. Reditelj je Zoran Živković, koji je obradovao mališane ulogom zaljubljenog Deda Mraza. Mora se ozbiljno pristupiti radu, jer ne možemo decu da lažemo, mora da nam poveruju, a kad nam poveruju, kada ih uvučemo u priču, onda je lako, ali nije nimalo lako da to postignemo. Tako da vrlo smo ozbiljno radili i eto, mislim da smo na kraju napravili baš jednu lepu i zanimljivu novogodišnju predstavu. Songove za predstavu birala je Marta Keller. Aranžman je uradio Miki Vlatković u saradnji sa Anitom Nikolić. Prilikom izbora kostima reditelju je pomagala Marijana Živković, za koreografiju je bila zadužena Tijana Ćirić, a tekst predstave potpisuje Milica Živković. Ona je naše dete iz pozorišta, odrastala je u pozorištu i poznaje nas vrlo dobro, tako da je negde pronašla za svakog od nas pravi lik i svako od nas se baš pronašao onako kako i ona zamislila, a i mi smo se našli u likovima baš kako je trebalo. Novogodišnje venčanje je na repertoaru Narodnog pozorišta u Pirotu sutra od 12 sati, u sredu od 11 i od 12.30, u četvrtak u podne, ponedeljak 28. decembra od 11 i 12.15 i u utorak 29. decembra od 11, 15.30 i 17 sati.